Rusi su odabrali, Vladimir Putin peti put obavljaće funkciju predsjednika Ruske federacije. Kao i na prethodnim izborima, Putin je ubedljivo pobedio ovoga puta sa 87,3% glasova. I sad je pitanje, zbog čega su za Evropu ovi izbori bili nefer i nepošteni? Da li su se Rusi zaista okupili oko svog predsjednika u kriznim vremenima? Koliko su hakerski napadi uticali na regularnost izbora i da li je tu bilo nepravilnosti? Da li će Putin dobiti čestitku od zvaničnog Beograda? To su sve pitanja za Vladimira Đukanovića, člana delegacije Skupštine Srbije koja je pratila izbore u Rusiji. On je moj gost ovoga jutra. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, valjao sam našao. Recite mi, koji je bio vaš, vi ste praktično otišli kao član delegacije Skupštine Srbije, koji je bio vaš zadatak? Koliko članova je brojala naša delegacija? Mi smo imali pet članova, šesti sekretar delegacije i prevodilac, znači sedam nas je otišlo, kao i svaki drugi međunarodni posmatrač. To mi je jako lepo definisano, imamo brošuru vam daju, koja je jako dobra i vrlo kvalitetna. Na engleskom? Svako to dobije, da, na engleskom. Sve imate, koje su vam prava, kako vas Ruska federacija štiti, šta smete sve da, koje su vaše nadležnosti i sve to. I jako, jako je to dobro urađeno, mora da priznam da su se zaista potrudili. Čak smo dali, ovo je jedna sjajna knjiga, ja ću o sebi za uspomenu sačuvam. Ruski izborni sistem, koji su tako su lepo to uradili i tu vam daju kompletnu istoriju ruskih izbora od carske Rusije pa sve do današnjih dana i šta se sve promenilo i baš kaže se lepo tradicija i inovacije. Ja moram da priznam, posmatrao sam mnoge izbore, pratim inako, prosto to volim da pratim izbore, oni su do te mere usavršili izborni proces. Ja mogu samo da im čestitam, to je fascinantno kako je to dobro urađeno, zakonski regulisano i ne postoji, znači odgovorno tvrdim, ne postoji ni promil šanse da manipulišete na izborima. Znači, ni promil. A kako? Ajde mi sad to objasnite. Evo tako lepo, zato što prvo, kad dođete na biračko mesto, svaki član komisije, nebitno svaka partija ili svaki predstavnik nekog kandidata ima ove mogućnost, dobija laptop na kome u elektronskom obliku mu je čita birački spisak. Na tome, tačno se vodi evidencija i kad si jednom glasao, ne postoji mogućnost da ti sad odeš na neko drugo mesto da glasaš ili ne znam šta. Znači, do te mere to usavršeno, znači jednom priliku imaš da glasaš i to je to. S druge strane, napravili su sistem, možeš da glasaš i na stari način papirom, znači, a možeš i elektronski. Doneseš svoj dokument, prisluješ za mašinu, mašina ti izbaci listu kandidata, ti štikliraš i odmah se tvoj glas tu se registruje i ti više nema šanse nigde da glasaš. Znači, tvoj dokument, pošto je elektronski bio, tu si se prosto upisao i kraj priče. Tako da, veoma, veoma je to dobro urađeno. Izbori traju za predsjednika Rusije, tri dana su trajali. A zašto? Pa zato što je ogromna zemlja, ima 11 časovnih zona, mislim, a negde su čak bili ranije na krajnjem, ono istoku, ne znam, tamo Kamčatka, oni su i ranije krenuli čak da glasuju. Ne možete stignete, prosto je to nešto što je nužda. I da bi svaki, naravno, Rus imao pravo da glasa, ali pričamo o manipulacijama. Znači, ljudi, nemojmo da pričamo besmislice, zato što 10 puta veće manipulacije su odvijele, recimo, na američkim izborima. Ono glasanje poštom, gde 100% njih glasa za Bajdena i slične ove gluposti, da ne govorim u zapadnoj Evropi, da imate u brojnim državama zapadne Evrope jako, jako sumnjive način kako se glasa. Znači, Rusija je do te mere otišla u tom nekom demokratskom ovom procesu u izborima, da ja mogu samo da im skinem kapu. Koliko ste vi mesta biračkih obišli? Pa mi smo negde za ta tri dana glasanja obišli smo negde. Sve zavisa kako ko od nas, pošto, znate, to je ogroman grad, pa idete od jednog mesta. Pa dobro, razumem, niste svi zajedno išli na sva biračka mesta, nego ste raspoređeni. Ali nekih sve ukupno, do negde oko 20 mesta uspete da obiđete i ove vi sami zaberete. Znači, ranije je bilo, oni vas vode na neke ranijim izborima, oni vam odrade koje ćete mesta. Ne, sad možete sami da izaberete na koje mesta hoćete. Idete, gde god da ste pokazali, hoću tu u Moskvi da odem, oni će vas tu da odvedu i da vi to posmatrate. Tako da, imali smo mogućnost da sve pitamo, sve pogledamo, da ako hoćemo i da pogledamo im i taj birački spisak i kako se odvija procedura, šta god smo poželjeli, sve su nam omogućili i ja pravo vam kažem, mogu samo da im skinem kapu kako je to uređeno. Dobro, koliko je bilo stranih posmatrača na izborima? Bilo mnogo, mislim, za pravo vam kažem, bilo je iz svih delova sveta, bilo čak i zapadne Evrope. E pa to je, bilo je zapadne. Bilo je, pa čak su neki Englezi odmah u startu rekli kako će oni da kažu kada su ti izbori neregularni, jer se glasalo, ne znam, u ovim delovima Ukrajine
za koje Zapad kaže su okupirani. Tako je, to im jeste glavna zamjerka. Pa to je, šta je bio scenariju negdje? Jer oni su pre nekoliko dana, odnosno mjesec dana, ambasadori zapadnih zemalja u Rusiji su odbili da dođu po pozivu ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova kod njega na sastanak, što nije normalno, mislim, da odbijate da dođete. I sad u Rusiji se stvorila jedna ozbiljna, kako bih vam rekao, ozbiljno mišljenje unutar samog javnog mnjenja da se ti ambasadori proteraju. Ko si ti ne poštuješ zemlju domaćina, neće da dođeš kod ministra spoljnih poslova na njegov poziv, mislim, na šta to liči. I ta, otprilike, scenarij je bio negde da sad oni kažu kako, eto, ti izbori nisu regularni, da su ne znam kakve manipulacije, da se odvija, ne znam, izborna krađa, šta li već, kako to oni znaju da to već naprave scenario, i da kažu Putin je regularni predsjednik, mi njega nećemo da priznamo, što bi onda uslovilo reakciju Rusije, sad ćemo tisteramo onda te ambasadore pošto se mešaju naše unutrašnje odnose, i to bi nastao potpuni haos. Međutim, mi su mogli nađu nigde ni jednu zamerku u čitom izbornom procesu, jer je sve bilo transparentno. Znači, bilo koji posmatrač, šta god je poželeo, dobije. I jednostavno, kad imate takav izborni proces, onda ne možete baš ni takav scenario da pravite. Ne možete da izmišljate i da lažete. I tu je negde Putin zaista uspio njih da sputa u tom scenariju. Mada ko zna, vidim da sad najavljaju te, ne znam, Nemačka neće da prizna izbore i slično. Naravno da oni to neće da priznaju, jer oni su pokušavali na sve moguće načine da njemu poljuljaju podršku unutar Ruske federacije. Nisu uspjeli, i to ne da nisu uspjeli, nego imate sveopšte narodno jedinstvo tamo. Mi smo stvarno mislili da to malo se i preteruje na duvama. Međutim, ajde, pričate s običnim svetom, izađete na ulicu, porazgovarate s ljudima, kad čuju da se Srbije baš hoće da se otvori, da pričaju s vama. Ljudi, nemoj se lažemo, on ima tamo sveopštu narodnu podršku. Apsolutno, on je, kako bih vam rekao, u redu jedinstvena Rusija kao partija, pitanje je da li bi imala toliko podršku, ali on, kao Vladimir Putin, on je ujedinio ljude oko toga da se Rusija vraća na velika vrata, da je Rusija velika država, da je Rusija velika zemlja, da je vratila svoju snagu, on je prosto nenormalnom agresivnom politikom Zapada prema Ruskoj federaciji ujedinio Rusiju. Dobro, ali nema činjenica i da nema nekog protiv kandidata koji je na bilo koju temu politički moćan. Pa ne radi se o tome, ali onda bi bila vam manja izlaznost da nemate baš nekog protiv kandidata. Vi ste imali izlaznost od 76%. Izvinite, na 76% dobiti 88% glasova, složit ćete se. Ogroman uspeh, ma ne, apsolutno. Ogroman uspeh. Da, nema dilema. E, to je ono što sad njima smeta, jer su oni shvatili zapravo da Rusi kao Rusi objektivno podržavaju politiku koju Putin sprovodi. I to je ono što je njima jako teško pada. Da, a koje je objašnjenje za to što on izlazi na ove izbore kao samostalni kandidat, a ne izlazi kao prethodnih godina kao kandidat jedinstvene Rusije? Upravo je želeo da se postigne sve rusko jedinstvo. To je bio ključni cilj. Vi imate recimo partiju ovoga Mironova koja je članica Ruske dume, koja je opoziciona partija, ali oni su podržali Putina ovog puta. Imate, koliko hoćete, ti različite grupacije koje su podržali Putina, iako se, recimo, ne slažu s jedinstvenom Rusijom i tako. Tako da je on prosto želao da pokaže da postoji sve rusko jedinstvo, njemu to bilo potrebno bio snažan legitimitet, i on sada može sa tim i tekako da izađe pred sve ove zapadne lidere, čiji legitimitet je prilično upitan, složit ćete se. Šta je bila tema kampanje? Dakle, je li dominirala tema specijalne vojne operacije, kako oni to nazivaju, Ukrajini? Jednim delom, ali dosta je dominirala i ekonomske teme, pošto Rusija objektivno nije srušena ekonomski, kako su predviđali na zapadu sa sankcijama. U hredu, taj prvi šok je bio onako jedan udarac, ali oni su to prilično amortizovali, podigli se i sada, uprkos svim očekivanjima Međunarodnog monetarnog fonda ili, ne znam, ovih zapadnih ekonomskih struktura, Ruska federacija veoma, veoma dobro stoji, ima rast privredni, trguje sa Indijom, sa Kinom, infrastrukturu menja u potpunosti. E sad, naravno, imate tu razne parametre sad, zato što oni dosta ulažu u vojsku, ulaže su u infrastrukturu, sve to podiže BDP, tako da, ajde da kažemo... Šta je tema broj jedan bila? Tema broj jedan je svakako bila specijalna vojna operacija, tu nema dileme. I možda ljudima sad to deluje, možda deluje, ne znam kako to ljudi ovdje shvataju, ali vi imate tamo sveopštu narodnu podršku toj specijalnoj vojnoj operaciji, kako oni nazivaju, odnosno... A se nadaju da će se taj rat završiti?
Da, nadaju se, ali nikako, znači, nema tog Rusa kog možete zateknete na ulici, pa čak i u toj Moskvi, koji je kosmopolitski pa grad, iako mnogi kažu Moskva nije Rusija, ali u Moskvi samo vi nemate da nađete sad nekog Rusa koji će reći mi treba se povučemo, ne znam, trebalo bi da pravimo ustupke, ne, ne. Znači, oni su to zacrtali i nama je bilo posebno zanimljivo, pošto su se, u tom momentu su bile te priče, Macron da najavljuje da će poslati trupe i dalje. Evo, danas čak imamo Charles Michela koji najavljuje da Evropska unija mora da pređe na ratnu ekonomiju, što je tek fascinantno. Mislim, pitali smo ih šta ako pošalju trupe. Oni svi kažu to je blef. Pa i Putin juče kaže to je blef. Pa jeste blef. Ali mi smo baš ajde insistirali, pitali smo ovog jednog, ajde, radi su deputat u Ruske dume. Tamo je deputat, odnosno nije kao kod nas, narodni poslanik, pa možda mu kažeš što hoćeš. Deputat Ruske dume, kad te pozove, ti se treseš pred njim, mislim. Vrlo su uticani to ljudi. Pa to je i problem Zapada, što se svi pred vlastima tresu. Pa ne, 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 ne. I poslanik negdje u Zapadnoj Evropi je vrlo, vrlo uticajna ličnost. Kod nas, nažalost, mi smo Skupštinu degradirali do krajnje granice, ali ajde sad ne ulazim u to. Pitali smo ga, rekao, a šta ipak hipotetički ako pošalju? I on je, znači, vrlo hladno krvno odgovorio, sve ćemo ih pobiti do poslednjega. Znači, oni uopšte nemaju tu više dilema, oni su se odlučili, idu, oni smatruju da oni oslobađaju tu teritoriju, da to je istorijski ruska teritorija i ne pada im na pamet da ustuknu pred NATO paktom, što nas sve može da zabrine. Mi se ovdje govorimo, a šta mi da radimo, ne de Bože, ako dođe do tog sukoba. Mi smo u katastrofalnoj situaciji, mi smo njima pokušali da objasnimo, imali smo sastanak u Savetu Federacije, rekao, ljudi, sve to super, vi imate nuklearnu bombu, imate kako hoćete resurse, ogromna ste država. Znate, mi smo okruženi NATO paktom, nije nam baš jednostavna situacija. Jedina smo zemlja koja vam nije uvela sankcije. Ako dođe do tog potpuno haosa, mi smo u vrlo gadnoj poziciji. Sve oni to razumeju i baš onako su nam zahvalni što mi smo uveli sankcije. Ali što se tiče odlučnosti te po pitanju Ukrajine, tu nema. Znači, šta je cilj osvajanja cele Ukrajine? Pa cilj je na kraju krajeva, kao što je sam Vladimir Putin najavio na izborne noći, možda i taj sanitarni koridor da se napravi. Ne, neće od toga odustati, nema nikakve šanse. Znači, nemojte da imate nikakvu dilemu po tom pitanju. Da li vas to plaši? Veoma. Veoma, da. Veoma me plaši. E, da se samo vratimo na izbore, pa ćemo onda pričati i o situaciji i odnosima Rusije i Ukrajine. Dakle, mnogo se govorilo u zapadnim medijima i ovde u javnosti o tim nadzornim kamerama koje su bile postavljene na biračkim mestima. Dakle, šta su one snimale? Ništa, sam je biračko mesto i to jednostavno... Zato što je priča da su snimale u stvari ko je za koga glasao. Ne, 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 to je laž. Znači, kamera stoji, snima biračko mesto da neko ne bi pravio incidentnu situaciju. Kad ulazite na biračko mesto, na svakom biračkom mestu imate policiju. Morate, zato što imate opasnost od terorističkih napada. Je li to policija ili vojska? Policija. Imate policiju, regularnu policiju i razgvardijonu i šta znači. Imate policiju, prolazite kade vrata, imate ovaj pretres i to su se oni svi navikli, odnosno prosto to tako mora, jer opasnost od terorističkih napada je prilično izražena u Ruskoj federaciji i ne samo kad ulazite na biračka mesta, vi u tržni centar, gde god uđete, imate tu vrstu pretresa. I onda lepo izađete glasati. Dobro, vide te kamere za koga ste glasali? Ne, ne može da vidi nikako. Vi tamo, ako idete, idete iza paravana i glasate. Što se tiče mašina, one su tako zaklonjene da prosto ne može kamera da vas snimi kako glasate. Dobro, koliko je bilo vojnika ispred biračkih mesta? Dakle, kako je to organizovano? Kažete, imate policiju, imate i vojsku? Ne, vojsku nisam vidio, policiju... Pa ima na snimcima. Pa možda, mislim... Da, možda je bilo na nekim biračkim mestima. Pa to sad možda negde tamo u Belgorodu ili ne... Ja stvarno, što se tiče Moskve, mi smo policiju isključivo videli, policija stoji pred resute... I to je tam, i da, imate takozvanu civilnu zaštitu. Znači, to su oni koji pomažu policiji dodatno. Imate civilnu zaštitu i to je tamo vrlo veliko, onako, baš čast da budeš u civilnoj zaštiti koja pomaže policiji, pomaže državnim organima u uspostavljanju reda i tako. Tako da, sve su, to je besprekorno organizovano. Da, gledala sam vas, ja mislim da je bila nedelja kada ste davali izjavu za Tanju u televiziju i onda ste baš iz Rusije govorili da je važno ko će biti broj dva. Broj dva, to je bilo da... Na predsjedničkim izborima, ali da vam kažem, broj dva, to je sve u, mislim, 4.30, 3.81, 3.20, što je to bitno? Pa dobro, vrlo je važno, očekivalo se da ovaj Davankov bude broj dva, ali nije. Mislim da je komunistička partija sa Haritonove, da je on drugi. Zašto taj Davankov, to je ta partija, neki novi ljudi, otprilike ta ciljna grupa mladi, i oni su članovi također dume, oni su ušli u parlament. Mladi, malo liberalni pogled i slično, međutim, eto, i to se pokazalo kao
promašena investicija na neki način. Čija? Pa, pretpostavljam, pomalo i zapada. Znači, ali da vam nešto kažem, vrlo je zanimljivo, tamo je mlad svet masovno glasao za Putina. Znači, mladi ljudi masovno su glasali za Putina. I vi imate svuda, čak i po Moskvi, imate svuda te, ne znam, bilborde gde piše, kaže, ovo je vreme heroja, otačbina je izabrala baš tebe i to. Imate ljudi koji se odazivaju na to i to ne malom broju, znači, zato što oni shvataju tu svoju kao ozbiljnu patriotsku dužnost da brane zemlju. Ono što je, gde je Zapad suštinski pogrešio, što je Putinu bilo od početka same te vojne operacije problem, nisu ljudi u početku znali, a zašto si ti to izveo? Samo i Rusiji nisu mogli to da do kraja shvate. Međutim, kada je krenuo frontalni napad Zapada na Rusku federaciju, nju je ujedinio Rusi. I sa tom patriotskom pričom nas hoće da pocepaju, da nas razjedine, što jeste negde interes. I oni sami kažu, ne može Rusija da bude tolika da sama koristi tolike resurse i slično. Sa tom pričom on je ujedinio ljude i tamo su apsolutno ljudi plebiscitano za njegovu politiku. Pa dobro, ali on nije branio Rusiju, nego je napao drugu državu. E, ali oni to smatruju da to je odbrana. Jer, znate, ako bi Ukrajina ušla u NATO, pa sledeća stanica je da im uđu u Moskvu, mislim. Tako da, to je na neki način shvatanje njihove odbrane. Drugo, oni brane, kako sami kažu, svoju kulturu i istoriju na području Ukrajine. Zato što se smatra da je ruska država negdje i nastajala, to oni zovu Novorusijom tamo. Znači, da je nastajala u Kijevu. I prosto to je negdje njihov stav. Tako da, drugačiji su pogledi. To je ono što je suština. E sad, naravno, mi vi danas kada gledate šta je međunarodno priznata granica Ujedinjene nacije, sve se mi to slažemo, mi ne možemo da kažemo. Bar mi moramo da se slažemo. Ali sam, da ste u poziciji običnog Rusa, i učeni ste tako, vaša istorija je tamo u Kijevu, vaša istorija je u tom delu Ukrajine koje gde danas ti neki nacisti dolaze i ubijaju naše stanovništvo. Prosto oni to shvataju kao patriotsku dužnost da to brane. A je li to propaganda? Ne, nije. To je stvarno njihovo razmišljenje tako, ali to je bilo dvajkada tako. Samo što je sada to dodatno pospešeno. Da, ali jel su imali, recimo, ovi predsjednički kandidati dovoljno prostora u medijima? Kako izgledala ta cela predizborna kampanja? Mislim, vi sad pričate o Rusiji stvarno kao najveći demokratija. Tako je, ne vidi Zapad. Apsolutno je svako mogao da kaže gde god je hteo i šta god je hteo. Sve se svodilo na intervju, uglavnom. Je li kritikovao neko Putina otvoreno? Pa bilo je kritike oko određenih ekonomskih poteza. Međutim... Kako zvuči ta kritika Putina od strane njegovog političkog protivnika? Pa lepo zvuči, prosto. To je više kritika, ajde kažemo, rukovodstvu, jer vi kad posmatrate rukovodstvo Ruske federacije, tu imate koliko hoćete različitih lobby grupa, ono što bi se rekli. I svaka od njih ima neki svoj interes. I Putin je sada, čini mi se, dobio ozbiljan legitimitet da baš raščisti sa takim korumpiranim tipovima unutar same države. I mislim da će on to veoma sad onako dobro da iskoristi. Naprimjer, imate i dan danas ljude koji smatraju da je Prigožin bio apsolutno pravo sve ono što je govorio za korupciju u vojsci i tako dalje i da recimo Šojgu i otko znam čitava ta ekipa u Ministarstvu odbrane jako loše radi da ne snabdevaju dovoljno vojsku na frontu i slično. Imate koliko hoćete ljudi koji tako razmišljaju, ali niko ne dovodi u pitanje da li bi Putin trebalo da predvodi, ali negde se nadaju. E sad, da li smo ti poverenje, raščisti sa takim korumpiranim tipovima. I mislim da će on to negde sad verovatno pokušati da iskoristi. Dakle, imate mnogo tekstova da ljudi napuštaju Rusiju. Prema podacima od sredine prošle godine, od početka invazije na Ukrajinu, Rusiju je napustilo 300.000 ljudi. Imamo 30.000 Rusa koji borave u Beogradu, odnosno u Srbiji. Glasali su, ne znam da li ste videli biračka mesta, dakle, bila je velika gužva i kilometarske redove na Novom Beogradu. I Srbi su, odnosno Rusi su Putinu iz Srbije poručili... Znate, jedna Moskva ima na dnevnom nivou, neki kažu čak i do 15 miliona stanovnika. 300.000 ljudi je napustilo. Pa dobro, 300.000 ljudi je
oni koji su živeli od zapada ili su prosto svoje razmišljenje, to neko liberalno svodili isključivo da, ne znam, trebalo bi da budete okrenuti potpuno, čak i počinjeni prema zapadu i koji su se možda i obogatili u nekom periodu kada je ruski narod skapavao i umirao i kada su im uništavali fabrike i preduzeće i oni uopšte ne žele za tim svetom, ću odmah da vam kažem. Dobro, a šta vi ovim načinom razgovora, evo ovoga jutra, poručujete recimo tim Rusima koji su kod nas dobro, u Srbiji? Dobro, došli ste, izvolite, radite, imate mogućnost, otvarajte biznise. A šta im kažete, pogrešili ste što ste otvarili? Nešto bi ja njima su, njihovi su narodnici rekli šta su radili. Tako da, njihovi su narodnici su dali tu ocenu da je ova politika koju Putin vodi za njih ispravna. Je li priča neko o Navalnom u Moskvi? Ne. E, to je vrlo zanimljivo. Ja sam baš želeo da malo da popričam ovako sa ljudima šta misle o Navalnom. Verujte mi, to tamo ne da nije tema, nego to nikog ne zanima. To je više tema na zapadu koja se produkuje. Čak imate, ja sreo sam nekoliko njih koji kažu, pa mi znati ne znamo ništa o tom čoveku. Potpuno nebitan lik. Znači, periferna osoba, totalno, koja ne da nije mogla da ugrozi Putina, nego je to tema van bilo čega, mislim. Ne razumem zašto se uopšte tome daje toliko na važnosti. Čak i Putin je, ne bi ga ni on pominjao, nego da ga nije pitao ni novinar tokom one izborne večeri, pitao ga je baš oko Navalnog. I baš je rekao da je planirao da ga pravi razmenu. Pa da pravi razmenu i da samo je bilo uslov da se ne vraća više u Rusiju. Da. Pa dobro, mislim, pretpostavljam da je to tako bilo. Ali kažem da je sad to, da to ima nekog uticaja, pa evo njegova supruga je pozvala kao da izađu se masovno na birališta i da time se izrazi protest. Pa evo, njen poziv je baš urodio plodom. Tako da, to nije zaista tema tamo, niti to ikog interesuje. Znači, potpuno mi je nevjerovatno, vaša priča. Pa ne, pa ljudi, ali čak i te informacije što mi ovde dobijamo oko samog tog ukrajinskog ratišta i to, verujte mi, mi tu čitamo sve i sva. Ja sam čitao, recimo, da iznad Moskve radi protivazdušna odbrana. Da me zvao čak jedan prijatelj, kaže, vidiš li nešto? Kakve je crna protivazdušna odbrana? A šta ste videli u Moskvi? Dakle, kako izgleda život? Najnormalniji život. Jel ljudi idu, ne znam, šetaju ulicama, idu u prodavnice? Najnormalniji život i to jedne ozbiljne metropole, jednog kosmopolitskog grada. Jel ima turista? Ima koliko hoćete. Znači, sve odakle? Pa ima više, naravno, sad ima iz istočnih ovih zemalja, ima tih iz Kine, iz ovih zemalja koje su delovi BRICS-a. Puna je Moskva kao čep. Znači, što se tiče tih kompanija, firmi, sve imate kao da nisu sankcije. Kako da vam objasnim? Šta vam je sve? Pa sve te zapadne kompanije. Jer imate zapadne firme, prodavnice, brendove? Da, u tržnim centrima. Sve imate to. Znači, apsolutno sve. Jedino je, to kažu, malo uvoz komplikovani, ali uvoz je preko posrednika, da li će to preko Azerbejdžana. Najnovije automobile, znači, ono što u Evropi se još nije pojavilo kao model, vi možete da nađete na moskovskim ulicama. Znači, prosto, čak se Englezi bili žalili, i to sam baš onako malo ispratio, Englezi se žalili, odakle to u Moskvi, kad to nije se ni pojavilo nigde ni u Evropi, ne znam, za Range Rovera ili dalje za Bentley ili otko znam, znači. Imate Maybach, najednom, mislim, šta god hoćete, možete da vidite tamo, a oni tu voze preko posrednih, najčešće preko Azerbejdžana ili tako preko tih zemalja. Putinu su čestitali predsjednik Severne Koreje Kim Jong-un, predsjednik Kine Xi Jinping, palestinski predsjednik Mahmud Abbas, dakle onda predsjednik Irana, Belorusije, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović i gotovo niko iz Evrope, da ne kažemo baš. Niko, kakvi će biti potez Beograda? Pretpostavljam će čestitati. Pa šta da kažete kad neko dobije 88%? Čestitate, svaka čast. I to je to. Meni je bilo zanimljivo da su Nemci rekli oni će da uvaže da je on vlast, ali neće da priznaju da je pobedio. Mislim, a šta ćete time da kažete? Ili Makron je čak rekao čestitat ću mu gotovo izvesnu pobedu, tako da pretpostavljam da će on čestitati. Dobro, jeste vi zabrinuti, zbog, malo pre ste rekli, zabrinut sam i razgovarao sam tamo sa ljudima, kakva će biti naša pozicija ako se krene dalje. Veoma sam zabrinut. E, sad je to ono, gde, mislim, ja vam pričam kako jeste, nije sad potpuno bez ikakve strasti ili navijanja za jednu ili drugu stranu. Ja vam kažem kako jeste. Sve ovo što nam ovde razni mediji serviraju, to su notorne gluposti i budalašnje, svojim očima uverio, znači tamo, kako to izgleda. E, sad, da li sam zabrinut? Jesam, veoma. I ja, ono što mene zabrinjava, negde, kod našeg naroda, mi sad recimo razmišljamo da ćemo na letovanje, što je normalno i prirodno sve, ali opet, ljudi, mi do leta, pitanje kakva će situacija u čitoj Evropi da bude.
Vrlo kataklizm, ja i uopšte nisam optimista, plašim se vrlo kataklizmične situacije. Čega se plašite? Plašim se ovog rata, između NATO pakta i Ruske federacije, šta mislim? Na kojoj teritoriji, Ukrajine? Pa ne, nisam baš siguran. Mislim da će to malo proširiti. I to je ono što mene jako plaši. Proširiti gde? Pa proširiti na svaku zemlju koja, recimo, pošalje trupe. Koja legitimna meta u tom momentu postaje Ruske federacije. Dobro, kako bi se potencijalno, hoćete mi objasnite čega se plašite, recimo Macron pošalje francuske trupe u Ukrajinu. Šta se dešava sa Francuskom? I super, Rusi kažu, dobro, gađat ćemo sada svaku bazu gde se nalaze francuski vojnici po Evropi koji su sastavu NATO pakta. Ili može daleko metno, gađa i Francusku, mislim, otkud znam. Toga se plaši? Pa naravno se plašim. Pa koliko normalno se toga ne plaši? Ma ne, plašimo se, kako da vam kažem, raznih stvari, ali je pitanje šta je realno. Ja vas pitam više ovde, kad kažem plašite se, mislim... Pa izvinite, ste pratili konferenciju za štampu o Putinovu ono večer, kad ga direktno pitala novinarka i rekla, jel mislite da može doći do sukoba između Ruske federacije i NATO pakta, kažu sa današnjem svetu, sve je moguće. Znači, to neće biti ni malo naivno. Nemojte da smetnete s uma da Rusi imaju Kaljingrad i da tu vrlo imaju svoju flotu, da tu lako može da dođe do ozbiljnog napada recimo na Kaljingrad, da oni to uzvrate onda žestoko i po Poljskoj i po Nemačkoj. Znate, mi se graničimo sa Rumunijom, na primjer. Šta ako dođe do sukoba, recimo zbog Pridnjestrovlja, zbog Moldavije, zbog svega, pa Rumunija postane legitimna meta. Pa tu je, znate... Pa šta se dešava? Pa šta se dešava? Zamislite da, recimo, neko baci raketu ka Temišvaru negde ili ka Turnu Severinu, što je preko puta Kladova. Ljudi, to je sve realno, može da nam se dogodi. A zamislite kako smo mi onda situacija. Zamislite tu vrstu pritiska na Srbiju ukoliko dođe do sukoba između Rusa i NATO pakta. Tako će izgledati taj pritisak? Jezivo. Pa sad je jezivo. Možda zamislite tada kada dođete u situaciju ili si sa nama ili si protiv nas. Pa dajte mi scenariju, pošto ste krenuli od toga, ljudi razmišljaju o odmorima. Dakle, sad već nas plašite malo. Pa ja vas ne plašim, znači, nisam ja rekao da će početi rat, nego je rekao Putin. Jasno mi je, nego vaše predviđanje. A rekao je i Macron da šalje trupe, znate. A danas imamo izjavu Šarla Mišela koji kaže da Evropska unija mora da pređe na ratnu ekonomiju. Jel vama to normalno i ko normalan se onda ne bi plašio... Nije mi to uopšte sporno, nego mi je samo tema... Pa scenario može... Šta vi vidite kao scenario za nas? Pa ne znam. E, to je ono... Čega se plašite? Pa plašim se prvo strašnih pritisak. Zato što ako kažete, pa čekajte, mi ćemo da ostanemo vojno neutralni. Kažu, ne možeš da budeš vojno neutralni. Ima da budeš ili s nama ili ćemo da te sravnimo sa zemljom. I šta onda da radite? A može i to da se dogodi. A može kaže, a nećeš da priđeš nama. I dalje si voliš Rusku federaciju, sad ćemo sve moguće sankcije ti uvedemo. Sad neće moći niko da ti uđe u zemlju da razvijaš biznis i tome slično. Opet s druge strane, ako im se svrstaš, kažu Rusi, pa sad ste nama legitimna meta. Sve to može da se dogodi, ljudi. To su scenariji koji, nažalost... Ne zavise od nas. Pa ne zavise od nas. Ali zavise od nekih potencijalnih naših odluka. Ko vam garantuje da u toj situaciji, ako vi baš... Hoćete da ostanete vojno neutralni, što mi bi trebalo da ostanemo vojno neutralni, ko vam garantuje da neko neće da vam podstakne oružane sukobe na Kosovo i Metohiji? Krene da vam ubija stanovništvo. A šta da radite onda? Šta da radite? Morate da upotrebite vojsku, to već vas dovodi u ozbiljne sukobe, a sa NATO paktom onda? A vi zaista mislite da mi možemo sa NATO paktom da ratujemo? Ne možemo realno, objektivno mnogo su jači. Znači, to vam je situacija, ja sam baš to i napisao. Ja ne bih bio u poziciji Vučićevoj sada 5 minuta. 5 minuta ne bih. To je katastrofa. To vam je kao knez Pavle 41. godine. Da li hoćete u trojni pakt ili birate bolje rat nego pakt, pa znači imate situaciju ili da se samo ubijete ili da budete izdajnik, kako bi vas naš narod, kako bi vas naš narod okarakterisao, pošto mi to jako volimo tako prosto da rešavamo te situacije. Pravo kaže, ja nisam pametan. Nemam pojma šta bi radio, verujte mi. Pa tako kad postavite situaciju, verujem da niko nije pametan. A to je vrlo realna situacija koja može da se dogodi za koji mesec. Ne de Bože. Ljudi, mora razmišljamo o tom. Znači, nemamo šta mnogo da razmišljamo, ako je situacija takva, kako da vam kažem, kako god okrenete, nama je loše. Pa jeste, znači mi smo, to je pozicija, da li hoćete da izaberete da vam se udari šamar sa leve ili sa desne strane? Pa vi kažete sve mi jedno, jel? Pa opet ćete dobiti šamar, šta god uredi, dobit ćete šamar. Samo molimo Boga da ne dođe od tog sukoba. Znači, zaista molimo Boga da ne dođe do toga, ukoliko dođe,
nismo baš u gadnoj situaciji. Ja ne znam, mađioničari mora da budemo, tu zaista mora država i zato je važno je pokret što predsjednik Vučić najavljuje, zato je važno to sve narodno jedinstvo. Zato meni je mučno glamo u Skupštini što se dešava, zato što je potrebno ljudi da shvatimo da je situacija nikad gora u svetu, da to mnogo šta ne zavisi uopšte od nas, nego zavisi od nekih drugih i da mi moramo negde pametni da budemo, da imamo kako glavu da spašavamo. Šta bismo dobili jedinstvom, političkim jedinstvom? Upravo taj negde legitimitet i neki zajednički ciljevi kako da glavu spasimo je najvažniji. Da se tu postoji ta vrsta podrške. Ako je situacija takva kako ste vi rekli, onda je i ta situacija crno ili belo. Dakle, šta god da izabereš ne valja, a neko će reći bolje ovo, a neko će reći bolje ono. Zato negde mora da se pronađe jedinstvo. Sve ovako jako lepo mi u kafani kad zapevamo uz pesmu i sutra ćemo mi da oslobodimo Kosovo i slično, onda kad pitate pa bi malo svog sina mobilisao, e onda ne bi baš da mu sin gine, ako može neko drugi. A opet s druge strane, ne možete da prihvatate da vam neko otima i teritoriju i da vas čereči i da vas tako ponižava i uništava. Ja potpuno razumijem Aleksandra Vučića ovo što i što traži taj sve narodni sabor što će biti sa Patrijarhom i sa Miloradom Dodikom za vreme Vaskrsa. Pravo kažem, ne znam. Šta razumete tu kad kažete razumem što traži taj sabor? Razumem zato što je upravo se traži sve srpsko jedinstvo. I da se postignu neke zajedničke ciljeve, da vidimo šta možemo, šta je realno. Ja nisam neko ko sad ima baš sve te podatke, ali boraveći u Moskvi, shvatio sam zapravo da to kuca na vrata. Da veliko zlo kuca na vrata i da nije čak nije više pitanje da li će, nego kada će. I sad, mi treba budemo dovoljno pametni i trezveni da imamo šta da radimo. Pa znam, ali da vam kažem nešto. Mislim, šta da radimo? Ništa, da čekamo da zlo stigne. Pa znam, ali... Mislim, ili da bežimo, jel? Pa ne, ali znate... Hoću da vam kažem, ne vidim šta nam nudite... I jedni i drugi će tražiti od vas da se odredite. Ma znam, ali šta su ponuđena rešenja? Nema. Ako je scenario predvidiv... odnosno scenario loš po nas. Pa ajte da jednom nas taj svetski sukob zaobići. Pa kako? Pa vidite da vi kažete da to ne zavisi od nas. Pa u tome jeste negde umetnost onoga ko vlada. Znate, doći će mnogi pa će reći pa šta nas briga, nek Vučić sam odlučuje šta će da radi i tako dalje, narod mu je dao poverenje. A onda kad odluči, evo, ili će biti izdajnik ili će biti samoubica. A onda ćemo da ga kritikujemo. Ko ti dao mandat da to radiš? Zato što smo mi, istorijski gledano, narod koji toliko to olako proglasi nekog izdajnikom, proglasi nekog zlikovcem ili samoubicom i posle 50 godina kaže pa ipak smo pogrešili, a posle 50 godina, znate, ode mast u propast. Vi danas da pitate sad nekog, da li biste 27. marta izlazili onako na ulicu, pa danas bi ljudi rekli pa ne bi, Englezi su nas navukli, ali tada smo izašli, a onda smo dobili 6. aprila što smo dobili. I onda... Mora negde pamet da se upotrebi. Dajte da ne ratujemo, da nam ne ginu deca, da probamo da ne odemo u nekakav sukob, a dolazimo u fazu kada će nam tražiti ili si sa nama ili si protiv nas. A to protiv nas znači da mogu da upotrebe sva moguća sredstva zato što su oni u ratu. I da vas privole onda na silu da budete sa njim. Evo, odlično ste to analizirali i šta biste vi uradili? E, to je ono pitanje za milion. Ne znam. Iskreno, kad bi imao sve parametre, pa da vidim, ali... Mislite da predsjednik ima mnogo više parametra od vas? Verovatno, nema tu nikakve dileme. Svakako, jedno je šta ti kaže srce, drugo šta ti kaže razum. Pa znam, ali će i predsjednik isto tako trpeti pritiske od nas, svih koji imamo mnogo manje parametara u odnosu na njega. Hoće, zato što mi svi volimo da budemo mnogo pametni. Mi smo svi vrhunski političari, državnici, selektori, tako, za reprezentacije. Ali zato vas i pitam. Šta biste vi uradili? Pa, ja vam kažem... Osim što ste zabrinuti. Ja moram da vam kažem, pošto ja nemam pojma šta bi radio. Verujte. Nemam pojma. Kažem, 5 minuta ne bi u njegovoj koži. Nemam pojma šta bi radio. Šta da krene sutra, recimo, baš da bi nas pritisli, krenu da nam ubijaju stanovništvo na Kosovu i Metohiji. Ne znam, ali niste na poziciji da nemate pojma. Pa, ali... Mogu ja da nemam pojma. Pa čekajte, a vi ste poslanik. Ja mogu da kažem, pa jesam poslanik sam, ali znate, svako od nas u životu mora da preuzme tu vrstu odgovornosti, jer znate, ako uđete u neki sukob, neće dete će pogine. Neko će tu da strada. Zato i nosimo odgovornosti, pa i predsjedniku Vučiću bi bilo nešto da kaže, ja nemam pojma, ne znam šta. Pa ne, upravo u tome, na njemu je sve, i njemu je narod dao to poverenje kako da odluči.
A šta god bude odlučio, vi ćete imati jedan deo stanovništva koji će ga ovdje proglasiti ili samoubicom, jer je krenuo sukob s NATO paktom, ili će ga proglasiti veleizdajnikom jer je izdao, ne znam, Ruse. Pošto vi imate ovdje kod nas ljude... Znam, ali postoji parlament, neće to biti samo odluka predsjednika države. Slažem se, dakle, slažem se, ali kakvu god... I u parlamentu postoji jedan poslanik koji ne zna. On ima najveći legitimitet negdje i svakako će se i s njim to i dogovarati. Tu nema nikakve dileme ako dođe do to, ne de Bože, situacije, stani pani. Ali šta god da doneste kod odluku, jedan del stanovništva nikada vam to neće prihvatiti. I to je ono što mene jako, jako muči u čitavoj priči. Ali isto tako, dobro, apsolutno da. Pa dobro, ali ne postoji ni jedna odluka, pa ni Putin je osvojio 100% glasova. Mislim, hoću vam kažem, uvijek postoje oni koji su protiv i nezadovoljni. Imate oni koji su licemerni, koji što gore, po njih to bolje. I koji će namerno, šta god da vi da odlučite, oni će, suprotno čak i svoje politici za koje se zalažu, oni će biti, e, baš me briga Vučiću, sad ti crkni od muke, evo neka ti, sad neka te pritisnu. Zato što to nije normalno ponašanje. To je zaista nenormalno ponašanje. Ja kažem vam, evo, pitanje, znači, nećete da pristanete da recimo, vojnu neutralnost u toj situaciji da skinete, nećete se svrstati na stranu NATO pakta, oni pokrenu vam dole oruženu akciju šiptarskog stanovišta, ubijaju vam stanovištvo. Šta vi da radite? Svako od nas bi rekao, pa dići ćemo vojsku, naravno. Pa ne bi svako od nas rekao. Pa čekaj, a šta da radite? Postoji deo njih koji to ne bi... Ali ajde kažemo, ogromna većina bi rekla da. A onda u toj situaciji, ako bi to uradio, pokreneš vojsku, onda ulaziš u sukob sa NATO, zato što dole je NATO, znate. A to znači opštu mobilizaciju u zemlji. A pitanje je koliko bi se njih odazvalo na tu mobilizaciju. Lako je u kafani to reći. A pitanje je da li bi zaista neko se odazvalo. Znači, da ne govorimo o tome što, evo, pogledajte za pitanje vojnog roka. Ko je to od jednom ekranu kampanja, što mi uvodimo vojni rok? Iako Nemačka vraća vojni rok. Iako Hrvatska uvodi vojni rok. Iako gotovo čitava Evropa sad ponovo uvodi vojni rok u mnogim zemljama gde nije bio, upravo zbog opasnosti od Rusa. Ali samo smo mi, jel tako, ovde našli da pametujemo, a što ga mi uvodimo? Pa uvodimo zašto treba se popuni sastav. A ko će brani zemlju, ne razumem. Znam, ali onda ne bi većina išla u rat, kao što ste rekli dole, da brani Kosovo, jel tako? Pa sad ne znam. Ja nekako verujem u patriotski duh našeg naroda da bi svakako se odazvali pozivu otadžbine, ali slažem se da mnogi oni koji u kafanama srbuju, pitanje je da li bi se odazvali da srbuju i kad pod puškom. Mnogo vam hvala na gostovanju. Malo ste uneli nemir. Poprilično. Samo sam rekao kako jeste sad ljudima kako... Nadam se da ste preterali u vašoj analizi. Ja bih voleo da grešim, ali čini mi se... Baš bih volela da grešite. Pa ja bih najviše voleo da grešim, ali čini mi se da... I da ćemo stvarno razmišljati o tome gde ćemo da idemo na odbor. To bi bilo super. Da. A da nećemo razmišljati o tome... Mene recimo raduje ova informacija što je predsjednik Vučić juče ili prekjuče kada je najavio 3 velika lanca hotelska dolaze u Srbiju. Four Seasons, onda ne znam, St. Regis i još jedan, da. To je ono što mene raduje, zato što ipak takvi lanci ne dolaze u zemlju koja je nebezbedna ili koja se sprema za sukob i slično, nego naprotiv, zemlja koja ekonomski se razvije, koja očekuje da je procveta turizam. Da vam kažem, roller coaster informacija ste napravili za ovih pola sata, tako da hvala vam na gostovanju. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.